Dobro jutro i srećna vam Nova godina i srećan vam rođendan. Hvala vam što ste tu sa nama. Hvala na čestitke za rođendan. Ja želim da svima čestitam Novu godinu. Znate, nije uobičajeno da baš sa ozbiljnim temama počnemo to novogodišnje jutro, ali to je sve postalo sastavni deo naših života i gotovo da nema teme danas o kojoj se govori koja nije skopčana sa mnogim međunarodnim izazovima, sa mnogim pitanjima koje se tiču svakodnevnih problema sa kojima se suočava čitav svet. Svaka kriza koja je bila u prošloj godini, ona će biti preneta i u ovu sadašnju godinu i ona će svakako imati reperkusije i na situaciju u našoj zemlji. Naravno, srećom, kao što sam i rekao, mi smo uspeli i bili smo relativno otporni na sve te međunarodne krize i u tom pogledu smo sačuvali taj neki unutrašnji mir i političku stabilnost, što je bitan preduslov za uopšte normalan život i za budućnost Srbije. Nešto kasnije ćemo malo i o toj situaciji gde je Srbija danas i koji su neki vaši planovi politički, karijerni, ali recite mi ovako, gde ste juče dočekali Novu godinu, gde ste bili sinoć, u kakvom ste raspoloženju ušli u ovu 2024. Pa ja sam porodicom uvijek provodim Novu godinu, to je specifično zato što mi je tada rođendan i dosta je teško slaviti rođendan za Novu godinu, zato što je to nekako usputni događaj. Ja se naravno šalim da ceo svet slavi moj rođendan, ali u celoj ovoj proslavi ja sam nekako hendikepiran, jer to uvek se žalim svojoj porodici. Svi dobijaju novogodišnje poklone. Pa vi dva u jedan, jel? Pa da, ja umjesto da dobijem dva, ja dobijem jedan. Ali bio sam zaista kod kuće, međutim, šta je sad problem? Deca više nisu mala i deca su u stvari naš najveći, najbolji kalendar kako ide vreme. I onda deca sada imaju svoje živote. Ćerka je sada postala punoletna. Evo, prvi put ponoć nisam dočekao sa njom, ona je bila sa svojim društvom. Znači, ptići su odleteli. Pa, ali se vrate, ali polako, eto. Ali vraćaju se, evo već ujutru, verovatno na doručak. Pa, već u toku noći. Kakva je vama bila prethodna godina ovako privatno, ako možemo uopšte da odvojimo privatno i poslovno? Pa teško, meni je prošla godina bila obeležena nekim značajnim datumima. Značajnim datumima pre svega u porodici. Kao što sam rekao, 27. decembra mi je ćerka napunila 18 godina. To je za svakog roditelja događaj od velikog značaja, jer znači da ste decu izveli do punoletstva. Druga stvar, drugi događaj je bio 30 godina mog braka. Našeg braka sa svojom suprugom. Jednog braka. Jednog. Svaka čast danas je vrlo retko, tako? Ponosni ste na to. I naravno, to je sve sesto događaj, nažalost, kojima ne možemo da se u potpunosti posvetimo, zato što je milion nekih drugih tema koje nisu skopčane za porodicu, ali to sve ostavlja traga na porodični život. Pomenuli ste već dva puta ćerku i njen 18. rođendan i pre neki dan ste i na Instagramu objavili njen veliki uspeh na prvenstvu u latino plesovima. Je li tako? Ponosni ste na svoj djecu? Jeste, ona je, da, evo, vi ste opustili. Pa ona se takmiči i eto, baš imala je spremnu tačku i za svoj rođendan. Znači, oni su osvojili srebrnu medalju na svetskom prvenstvu. Njena ekipa, plesni klub Vračar, na svetskom prvenstvu u latino plesu. I ja sam stvarno ponosan na nju, jer ona se bavi... Ona je samosvojna ličnost, bez obzira što tek sada je napunila 18 godina. I eto, iznenadila me je i željom da studira FON, znači Fakultet organizacijalnih nauka, jer meni to, ja nisam iz te grupacije fakulteta, ja sam bio fakultet političkih nauka. Očekivali ste da će krenuti vašim stopama? Pa ja sam možda očekivao da će da krene tim stopama, ali eto,
Danas je vreme drugačije nego u vreme kad sam ja rastao. I, znate, ja sam završio fakultet političke... Ja sam počeo da studiram 85. godine i imao sam predmet kibernetiku. Ali mi skoro da nismo videli kompjuter. Da, da. Jer to je bilo takvo vreme. Danas je gotovo nezamislivo da vi danas dan počnete da se barem informišete. Što naravno podrazumeva i da jedna vrsta medija više ne može da bude sama. Naprimjer, štampani mediji uvek sada imaju, kao i vaša kuća, znači postajete na neki način multimedijalni, to znači da imate i televiziju, imate internet izdanje i sve drugo. I to je onda jedna potpuno drugačija stvarnost. S obzirom da vam je danas rođendan i 1. januar i onako uglavnom tu pravimo neke osvrte iza nas, na šta ste najponosniji? Pa generalno u svom životu sam najponosniji naravno na tome što sam se trudio da imam jedan pošten odnos prema poslu koji obavljam. Ja sam nedavno u nekoj emisiji izjavio da sam ja profesionalni političar u smislu toga da sam se školovao za to. To sam htjela da vas pitam. Naišlo onako poprilično na oštre kritike ta vaša izjava. Ja nisam... Ali ja ne razumijem šta je tu sporno. Čekajte, to je profesija kao i svaka druga. Ja ne znam šta su ljudi završavali. Ja nisam završio privatne fakultete. Ja nisam kupio diplome. Ja sam završio fakultet političkih nauka sa prosečnom ocenom 10. Sad neko kaže, ali vi ne znate ništa drugo, kaže da radite. Nisam ja rekao da ja ne znam da radim. Nego ja nisam hteo da se time bavim. Ja nisam hteo da koristim svoju političku funkciju za privatno bogaćenje. Ja nemam ni privatne firme, ni privatne račune, niti bilo ko iz moje porodice. Znači, ja imam pošten odnos prema ovom poslu. Je vas povredilo to? Pa jeste mi povredilo zato što... Posle toliko godina u politici... Zato što sada neko kaže, jao, Dačić, kaže, on ne zna ništa kao drugo da radi. Čak i neka gospođa to komentarisala koja se bavi estetikom, koja je izjavila da je potrošila Mercedes, vrednost Mercedesa tog i tog u svoje lice, u svoj izgled. I šta sad ja sad treba da govorim? Ona se školovala za nešto drugo. Ja sam se školovao za ove stvari. Šta sam ja to nekoga povredio time što sam to rekao? Jer danas sramota biti školovanim političarom. Šta treba da... Ili nemati drugo, jel tako, delatnost sa strane? Slušajte, ja sam se školovao za tako nešto. Ja mogu da ne budem političar. Ja sam svakako stručnjak iz oblasti, moja stručna kvalifikacija su diplomirani politikolog. Sad u politici ste već decenijama, verovatno jedan od najdugovečnijih političara na našoj sceni. Da li možete da napravite paralelu kada ste tako kao mlad političar, sveže s fakulteta, ulazili u celu tu priču? Da li se vaša ideologija menjala? Kako je izgledao taj put? Pa nije mi se ideologija menjala. Ja nisam menjao svoje političke stavove, zato što sam od samog početka se zalagao za uvođenje višepartijskog sistema još od 80. godina, 90. sa željom da ne da se menjam, ne da odlazim u drugu neku stranku, nego da mogu da se moja partija može boriti na višestranačkim izborima u slobodnoj demokratskoj atmosferi. I nedavno sam baš i, pošto sada, kažem, tehnologija je napredovala, pa onda možete sada da pogledate i šta ste pričali godinama unazad, ja mogu da kažem da stojim iza svega onoga što sam govorio u protekle 33 godine. Vi ste nešto drugačije uradili? Pa teško je sada reći kako bi to izgledalo. Kako bi to izgledalo, znate, i kada imate... Pa čak i oni teoretičari toga da je moguće povratak u prošlost ili, kako neko kaže, odlazak u budućnost, stalno spominju da ne smete ništa da dirate u prošlosti, da menjate tok istorije.
Teško je reći danas kakvo je vreme bilo pre 33 godine. To nije bilo obično vreme, to je bilo vreme raspada Jugoslavije. Raspada Jugoslavije u koju nas sigurno Slobodan Milošević nije uveo, nego Jugoslavije u koju su nas uveli 1918. godine naša dinastija Karađorđević i Nikola Pašić. Da li je to bilo u interesu srpskog naroda na području bivše Jugoslavije posle pobede u Prvom svetskom ratu? To je veliko pitanje. I da li smo iz toga izašli kao gubitnici na kraju cele te priče? To je nešto što je zadesilo našu generaciju 90. godina, a paralelno sa tim i poraz politike blokovske podele sveta, znači raspad Sovjetskog saveza i dominacija zapadnih sila u svetu. Sve to stvorilo jednu situaciju u kojoj je Srbija bila prinuđena da se bori za interese svoga naroda. I da li bi bilo ko mogao sada baš tačno da pretpostavi kako bi se sve odvijalo, moglo je drugačije da se odvija. Znate šta? Jelcin je u Rusiji priznao, rekao je ne zanimaju ga Rusi van Rusije. I zašto kažem? Zato što i u Rusiji, u Sovjetskom savezu, Rusija je imala sličnu situaciju kao što je bila Srbija u bivšoj Jugoslaviji. 30% Rusa je ostalo da živi u tim republikama bivšeg Sovjetskog saveza. Njih je bilo 15, a kod nas je bilo 6. Da. I šta bi bilo? Jelcin je to uradio, bio je miljenik Zapada, a Rusi i dan danas imaju problema da steknu državljanstvo u nekim baltičkim zemljama i tako dalje. Da je to uradio Milošević, tada su bi ga proglasili za izdajnika. Onda s druge strane, opet da kaže, kad počne da brani srpske interese, onda kaže, on je ratni zločinac. Znači, veoma je teško dati istorijske ocene u jednom periodu koji nije baš istorijski dug, jer... Ali je vrlo turbulentan. Jeste, ali je za to potrebno da se... Znate, kada neko kaže, kada neko pitaju nekoga, pitaju ili su jednog Kineza da odda, kineskog političara, da ocenu nekih događaja od pre, ne znam, 50-60 godina u Evropi. On je rekao da mali je to, kratak je to istorijski period, razmak, da bi mogao da da kvalitetnu ocenu. Znači, teško je reći danas... Šta možemo da očekujemo u narednoj godini? Gde vidite Srbiju u januara 2025? Nažalost, mi ne možemo sada da kažemo, mi ćemo sada od danas ili od sutra da sada živimo neke potpuno nove živote. To nije realno. Mi smo deo sveta, to znači da ćemo deliti sve probleme koje postoje u svetu. Svet nije samo mesto gde se dešavaju lepe stvari. Svet je istorija rata. Istorija sveta je više bila ispunjena ratovima nego što je bila mirnim, ispunjena mirom. Ali kako u tom periodu, kako u tim turbulentnim vremenima sačuvati mir u Srbiji, mir, stabilnost, sigurnost, bezbednost za svakog i budućnost naše zemlje. I to je najpreči zadatak svakoga ko se bavi politikom i ko upravlja zemljom. Znači, ne mogu da kažem da svako se tako ponaša. Zato što neko ko ne obavlja vodeće državne funkcije ne ima tu vrstu političke odgovornosti i može da kaže i nešto što ga ništa ne obavezuje. Slatke laži ništa ne donose. Zašto možemo da obećamo, je li tako? Nikakav problem nije da obećate bilo šta. Ono što ja mislim da su tri ključna prioriteta, to su prvo je pitanje teritorijalnog integriteta, znači Kosovo i Metohije, zatim pod isto to smatram i Republiku Srpsku, znači pitanje zaštite našeg naroda koji živi u Republici Srpskoj. Drugo pitanje jeste su evropske integracije i treće pitanje jeste budućnost Srbije, odnosno ekonomska perspektiva razvoja. Sva te tri teme su međusobno povezane. Jel vidite vi sebe i u narednim godinama u svemu tome? Imali smo izbore iza nas, moram i toga da se dotaknem. Bili ste, onako, poprilično, da kažem, na prvu razočarani. Da li ste spustili loptu umeđu vremenu? Pa znate šta, ovde je pitanje, izbori su, politika vam je, politika je,
u talasima. Ne može se reći, nije situacija u kojoj se nalazi Socijalistička partija Srbije je veoma nestabilna još od 5. oktobra 2000. godine. Ali ste vrlo prisutni i uticajni, moram reći, imate. U tom pogledu je sve ono što je, to je pokušaj okretanja drugog lista u odnosu na onu situaciju koja je bila pre 5. oktobra. Nije to lako kako naći svoj identitet u svemu ovome, kako politiku voditi, naravno zato što se prepliču biračka tela pojedinih političkih grupacija, u ovom slučaju sada sa Srpskom naprednom strankom, nekada sa Srpskom radikalnom strankom i tako dalje. Uglavnom je reč o jednom patriotskom biračkom telu i gde u talasima, gde ako je, na primjer, tema sada jedna referendumska atmosfera u odnosu na da li treba odbraniti Vučića od napada Đilasove koalicije, onda je ovo identitetska partijska pitanja padaju u drugi plan. Tako da, važno je, ja nisam zadovoljan tim rezultatima, ja sam i rekao da želim da otvoreno razgovaram i u stranci, u smislu toga da li, šta sad dalje da radimo, da li ću ja dalje to da vodim ili ne, i nisam ni, ja u tom smislu ništa ni rekao da bih želeo da napustim, nego da sam sebe pitam da li treba dalje da se bavim ovim poslom ili ne. Međutim, razgovarali smo i svi su me ubeđivali da treba da nastavimo dalje i da se ja ću podsjetiti da ja kad sam postao predsednik, mi smo bili na granici cenzusa koji je tada bio negde oko 5%, da bismo na kraju, posle 2-3 godine imali 15% i tako dalje. Znači, prošle godine smo imali 11%, sada imamo oko 6,5-7% i to je sada. Znači, spremamo se za sledeće neke ispite. A što se tiče toga, ja sam već rekao da sam spreman za nastavak saradnje sa Srpskom naprednom strankom, sa Aleksandrom Vučićem, pre svega u državnom i u nacionalnom interesu. Dobro, sad, s obzirom da je danas 1. januar i da je danas vaš rođendan, ja ću u ime televizije Kurir, ovako imamo jedan mali znak pažnje za vas, za ovako jednu lepu saradnju koja traje godinama. Evo, izvolite. Srećan vam rođendan još jedan. Hvala. Nemamo svećicu, ali nabavit ćemo. Pa ne, trebalo bi mnogo tih svećica, jer ovo je 58. 58. Kako ćete proslaviti rođendan? Pa to, ja sam, kao što sam rekao, veoma je teško, kao što ste i vi sad... Ako može samo neka maramica ovde za gospodina Dačića. Kao što sam rekao, veoma je teško proslavljati rođendan 1. januar, zato što svi su negde u nekim proslavama. Tako da, eto, i sa svojom porodicom. Sa porodicom. Znači, sa ćerkom i sinom, suprugom, sestrom i svojom novom ljubimicom, sestričinom, malom od 3 godine, sa majkom, sa rođacima sa supruzine strane i to je to. Sada smo se svi nekako... Moram da vas pitam, izvinite, sad pomenuli ste vaš brak koji traje 30 godine. Ja sam onako poprilično, ajde, da kažem, jedna mlađa generacija, kraće sam u braku. Koji je vaš savjet? Mislim da je danas jako retko čuti da neko... Ja sam juče bio, verujte mi, na televiziji, pošto sad je Nova godina i sada ljudi malo su opuštenije teme i tako dalje. I sada, tu gde smo bili u emisiji, ja sam bio jedini od svih gostiju, bilo ih je 5-6, da sam u tom braku u kojem sam započeo. Ja ne znam, mislim da nekako je to išlo samo od sebe. Samo od sebe. Ja sam zahvalan svojoj porodici, svojoj supruzi i svojoj deci na jednom zaista skladnom braku. Znate, nije to baš lako. Nije lako zato što svako ima svoje probleme, a naročito zato što svako ima i svoje neko mesto i ulogu u društvu i gde veoma... Ja ne pamtim kada sam, kao što ste i sami rekli, 33 godine. Ja ne pamtim da sam bilo šta privatno mogao da proslavim, a da nisam imao neki problem
da li je sednica Skupštine, da li je sednica vlade, da li je neko, da li je neko putovanje, da li je neki problemi na poslu. I sve sam se nekako nadao, doći će sada neka mirnija vremena, ali eto. Se i vaša supruga nadala tome, nije lako? Pa nije, ona je digla ruke od toga još na prvo. Djeluje da ste ipak vi fokus porodice, da, vaš posao da vam diktira. Ona ne voli javnost i to je... Ne voli javnost u smislu toga, ne bih volela da ona se nameće javnosti, jer misli da to nije želja ni deca da se previše pojavljaju u javnosti, jer to jeste jedno opterećenje. Zašto? Zato što svako gleda, znate, svako gleda ovaj, kao što smo malo pre pričali, pa svako bih vas hvalio to da ste vi bili najbolji student. A mene sad treba da bude sramota što sam bio najbolji student i što sam se školovao za ovo šta radim. Isto tako i ovde. Šta god da uradi moja porodica, niko će da kaže to je sada neka protekcija. To je... Zameraju zato što me i čerka moja kaže, mogu ja nešto da uradim, a da to ne bude u javnosti. A šta ja sad tu da radim? To uvek je tako, takva je situacija jednostavno. Sa tim moraju da se nose. I, evo, ja im želim, ja njoj želim, a i želim da svoje deci, a i želim svoj deci u celoj našoj zemlji da rastu u miru i da nemaju tu vrstu zlobe da oko sebe. To ja nisam imao. Znači, moj život je bio turbulentan i vi niste nikad znali zašto će neko da vas napadne ili kako ćete, da li misli najbolje ovaj što sedi pored vas ili ne. Nadam se da će deca, da bi sva deca trebalo da, koja postaju već ozbiljni i odrasli ljudi, da mogu da naprave, da znaju da naprave razliku između poštenog pristupa, između onih koji ti misle dobro i onih koji su pokvareni. Verujte mi, ponekad mi se čini da ovih drugih ima mnogo više. Teško je ovaj proceniti. Recite mi još jednu stvar sad ovako u ovom opet duhu, kažem novogodišnjem i rođendanskom, da ne idemo baš u te ozbiljne teme. Volite muziku, poznati ste po tome i već o tome se priča. Čak vam i to zameraju. Pa ja stvarno ne znam šta da radim. Ja nisam tu kriv, to su mesta... Što znate da pevate, jel da? Pa nije to, nego... Pa ja i ne znam da li znam da pevam, jer ja nisam profesionalni pevač, razumete, ja sam amater. U tome je uveo Kusturica. I on je, jednom smo bili prije više godina, je on imao koncert u Briselu. Ja sam se zatekao tamo i on me zvao na koncert. E sad, pošto je tu bilo dosta naših ljudi tu, a i ovih diplomata, to je inače bilo povodom dobijanja vizne liberalizacije za Evropsku uniju, a ja sam bio tad ministar unutrašnjih poslova, pa sam ja u stvari potpisao to i onda je on držao koncert. I onda na kraju koncerta, a je sad, kaže, želim da pozovem mog prijatelja Ivicu Dačića da vam otpeva Miljacku. Znači, on mi je već unapred odredio i šta ću da, koju pesmu ću da otpevam. I sad ste poznati po tome. I ja sam izašao i otpevao, a do tada nikad se nije pojavilo, svi su nekako pazili da neko ne slika kad ja pevam i tako. I to se desilo i tu više niko nije mogao da zaustave. Vaš posao jeste ozbiljan, ali isto tako imate pravo da se i provedete i zapevate i da budete veseli. A pazite, verujte, znači ono što je sigurno to je da ljudi koji dolaze u Srbiju, mislim na ljude... Političare. Su fascinirani našim temperamentom, odnosno gostoprimljivošću. Ste naučili njih neku pesmu? Pa ja... Ne, ja ih naučim da igraju kolo. Svaka delegacija koja dođe ima obavezu da odigra kolo. Zajedno sa mnom, naravno. Verujte mi, imam problem sa našim ljudima, naši ne znaju da igraju kolo. A to ipak treba da znaju. Ko se od stranaca najbolje pokazao tu? Pa svi su bili. Ja prosto ne znam ko nije bio, ko nije igrao i pevao zajedno. Sa mnom i svi su bili fascinirani. Evo, poslednji put je... Ajde, neću da pričam o gostima predsednika
Vučića, pošto on mene, pošto je on, evo i sam je juče mene hvalio, rekao sam otvoreniji od njega i u smislu toga da tako volim i da ponekad nadomestim ono što on ne može kao predsednik Republike, pa onda i sa njegovim gostima se, Macron je uvek kad god me vidi, on kaže nikad neće da zaboravi kako je proveo kad je ovde bio gost. Sad je bila kod njega italijanska premijerka Meloni, isto izvanredan jedan. Ali pazite, iz toga nastaju privatno veoma važni kontakti, odnosi koji, gde imate jednu situaciju da ljudi na osnovu toga vi razmenite, znači mobilne telefone. Znate, meni mnogo znači da ja mogu sada da u roku od 2 dana ili 3 dana da se čujem sa više od 100 ministara spoljnih poslova, jer imam njihove mobilne telefone. Oni imaju moje. Redu su, to međusobno... sve preko Miljacke. Dobro, Miljacka manje više, ali ja imam tu međunarodni repertoar koji obavezno, to je Santa Lucia, to je italijanska pesma. Volim grčku. Francusku, ne znam. Grčku ima Min mu Timonis. Naravno, ruska, dok su Kaljinka ili svejedno Podmoskovske večeri, dok je to sad, ne znam, mora da pitan svakoga da li hoće da mu otpevam rusku pesmu, da ne ispadne sutra, da neka provokacija, ali to je to. Vrlo osetljivo, ali lep repertoar, moram da vam kažem. I ovaj Halid Bešlić, ja sam, na primjer, Halid Bešlić je, on me skoro zvao na koncert njegov. Ali nisam teo da idem, ja znam da će sigurno da me prozove da dođem, da čak i Željko Joksimović je me na svom koncertu snimio sam nešto gde je on pustio na koncertu, pošto on je autor te pesme i on stalno priča, stalno kaže spominješ Halida Bešlića, mene nikad nisi spomenuo. Evo, sad smo spomenuli i Željka Joksimovića. Ali ja sam proslavio tu Miljacku, evo, to treba da dobijem ja neku nagradu. Autorska prava neki deo. Autorska prava, da. Dobro, hvala vam puno. Evo za kraj samo, da li imate neku poruku, neke želje za narednu godinu, ovu tekuću godinu? Znate što, ja sam, dok sam bio ministar policije, a bio sam 6 godina, čini mi se, ili tako nešto, ja sam stalno obilazio policajce u toku te novogodišnje noći, pošto oni rade. I stalno sam, i onda su me novinari uvek pitali, šta vam je želja za novu godinu? Ja sam uvek pričao, želja mi je da nemate posla s policijom. E pa hvala. E sad, ovde, ja sad nisam više ministar unutrašnjih poslova, ali ja bih stvarno poželeo i svim medijima, a samim tim i svim građanima, da nemate toliko sada posla sa nekim lošim vestima, odnosno da nemate toliko o čemu da pišete negativno, odnosno da možemo da se prebacimo, daj Bože, na neke druge teme, jer znate, kada vi dođete negde i kad je rođenje pande u Zoološkom vrtu, glavni događaj u nekom gradu, to znači da je taj grad relativno miran i da nema drugih problema. U svakom slučaju, želim pre svega zdravlje, da su svi živi i zdravi, da čuvajte svoje porodice, jer porodica je osnova svega, a naravno da učinimo sve što možemo da našoj zemlji i svim građanima bude sve bolje i bolje.